Ilinka Marković iz Beograda kroz zbirku poezije Pravo na život iskazala je viđenje životnih tema i stvari koje okružuju, a u nekoj od pesama je svaki čitalac pronašao sebe. Pravo na život je moja druga knjiga. Pre nje imam objavljenu između juče i danas. A šta me je navelo? Prosto i u jednoj i u drugoj knjizi je na više mesta upotrebljena reč, kako između juče i danas i sutra naravno, tako u drugoj knjizi se pominje pravo na život. Inače, moji stihovi su pravo na život. Odražavaju sve ono što se oko nas dešava, što u određenom momentu ja proživim, bilo da je to nešto što se lično mene tiče ili često se desi da proživim i tuđe sudbine koje mi poprilično nekada teško padnu. Ponekad, znači, čak ima i nešto vizionarsko, na primjer u raskoraku sa vremenom i pesma, zaboravila sam joj naziv, nije ni važno, ali uglavnom to su stihovi nastali u avgustu 2015. pre nego što se sve ono desilo sa ovim našim famoznim izbeglicama, svim tim potopom i tim gubitkom silnih života zbog kojih sam eto unapred patila. I to sam negde kroz te moje stihove i izrazila. Drugo, pišem o običnim stvarima, životnim stvarima koje me okružuju, koje okružuju sve nas. Sad neko ih vidi i osjeća malo jače, malo senzibilnije, neko prosto to, preko toga prelazi i trči za životom. Tako da eto, ja sam u tom smislu. Tu ima i duhovnih, ima rodoljubivih, misaonih, ljubavnih, ma svega ima, podeljene su po delovima i to mi ovako poprilično vidim da ljudi vole i svako je pronašao negde deo sebe. Bilo da je to neka rodoljubiva, čak evo neki dan sam imala jednu promociju zajedničku i jedna pesnikinja mi je prišla i rekla: jao, ja samo da te izljubim, godinama sam pokušavala da napišem pesmu u Beloj brezi, a pročitala sam je u tvojoj knjizi, to nisam uspela nikada. Naravno, meni je to velika satisfakcija. Naša sugrađanka Ana Blažić-Maksić, autorka je romana Između sna i jave, koji je već dobro poznat čitalačkoj publici u izdanju Književne omladine Srbije. A šta se dešava između sna i jave u životu Ane Blažić-Maksić? Između sna i jave se dešava to da pripremam novi roman, napokon, kao što sam i obećala. Nadam se, evo sad je već izvesno da će sledeće godine i on ugledati svetlost dana, tako da red je bio, eto, već 2 godine za redom promovišemo Između sna i jave, sad ona malo treba da onako ostane iza, da krećemo sa nečim novim, tako da eto, u planu je nova knjiga, još uvek promovišemo Između sna i jave, dobro je poznata, pa i nismo sad nešto preterano, mislim, ja bar nisam preterano aktivna što se promocija tiče, ali sa Književnom omladinom i u grupnim promocijama uvek učestvujem, tako da eto, nadam se od sledeće godine, bar ako ne pre, do sajma knjiga sigurno nov roman. Koji žanr je u pitanju? Pa nešto slično. Slično, ali nekako imam utisak da onaj prvi roman je uvek specifičan i nekako kroz to pisanje mi sazrevamo, pa se nadam da sam ja sazrela kao pisac, pa će biti malo ozbiljniji, ali slična tema.